Na svojoj sednici krajem februara mjeseca opštinsko veće je znači donijelo odluku da se izvrši kontrola na 37 javnih česama i Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj je dobila odluku da sprovede tu proceduru. Posle javne nabavke koja je sprovedena, Zavod za javno zdravlje iz Užica je dobilo tu obavezu da uzme uzorke sa tih 37 česama i do sada smo dobili rezultate sa nekih 23 javne česme. Od toga je nekih 13 ispravnih i 10 je neispravnih voda. Na osnovu tih analiza i tamo gde su neispravne i na osnovu dogovora sa Republičkim sanitarnim inspektorom, mi smo preduzeli neke mere tamo gde su te vode neispravne i postavili smo obaveštenja na tim česmama da je voda neupotrebljiva i to daljnje zabranjena za upotrebu.